šta god da je uradila, šta god da je uradila, nije smela da je udari. To je guranje s njim, aj daj Miljane, molim te. Ja to ne može da se... To ne može da se... Pa evo, brate, čitavo jutro priča kako će da me tuži, pa neka me tuži, brate, jebe mi se. Možda misli za ono na vratu. Da me tuži za to. Onda me tuži. Jer on stvarno misli da se da ja nekako plašim na ovom svijetu. Ma da, ja... Taj, brate, neki se sagne, ali nizis ne može. Jer smrdi kao tvor, nek se okupa, bolje bi mu bilo, nije zube, opravo ima mjesec dana. Ja mislim, pričaš o tvoji da smrdi kao tvor, kako sam dovezala. Nek sagne, ali iznuti ne može, jer smrdi kao tvor, ova žena. Je hit, ti Dragić. Ja sam hit svakako. Milane. Milane. Kako da ti pomognem, kako da te utešim, Milane? Kako da te smirim. Kad sam s Ivanom Marinkovićem trudna. A okolnost je čudna, da. Bravo. Kad sam s Ivanom Marinkovićem trudna, a okolnost je čudna, upravo tako. Ej, ja, koja sam bila protivnik veza. Koja sam ne protivnik, da, ne volim da se ljudi vole, nisam, ne znam ni ja šta. Ali to je reality veza, zato što pomislim uvijek da je neko s nekim iskoristi. Gledala sam bezbroj slučaja, gledala sam bezbroj gluma. I meni da se to dogodi. Ej, ja se smijala Ana Mariji u prethodnom realityju, što je oko Tihomira obletala, kuvala mu. Samo mu povrađivala sve što on kaže. Međutim, ja sam isto takva prebila u realityju, a uopšte takva napolju nisam. Znaš kad bih ja napolju takva poniženja trpela? Pa ni u snu. A, sigurno. I te kad sam izašla napolje, kažem ti, prvih 20 dana mi uopšte nije gledo stavio. Idem se istuširati, rovi izgleda neće zaključati. A sad, Saška, kad legnem u krevet, i ovaj krevet ustanem, nije mi sve jedno, iskreno. Nije mi sve jedno, zato što sam trudna. Zato što razmišljam da li će sutra to dete da vidi oca, da li će da dođe da ga vidi. A nemoj da razmišljaš o tome teško sada. Teško mi je, veruj mi. A znam. Ali... Ne, da je meni ovako stalo do njega kao... Ma, ne razumem ja šta ti pričaš. Da bih ja bila s njim ili da razumeš. Nego samo iz tog razloga. Jer nije lako, a veruj mi. Šta ćeš sad? Tako je kako je, iste kože ne možeš. To je nešto najgore. Odeš da se porađaš, čekaju te roditelji, pa nisu ti roditelji napravili dete i nije njihovo dete. To je nešto najlepše, naravno, roditelji, dođe otac deteta, muž, veranik, razumeš? Nimalo nije naivna situacija, kunim ti se. A, bit će sve dobro. Neće samo biti misli pozitivno, dobro, nemoj misliti sve crne. Sa Belom će biti sve u redu. To da i sa mnom. A moje emocije i te rane se nikada ne zacele. Veruj mi. To je mnogo teško, veruj mi. Ne možeš, Saška, nisi prošla kroz to. I meni ne neko priča, ja bih rekao šta, zdrava si, prava si, lepa si, možeš da imaš kog hoćeš. Čuvaš dete, dete je najlepša stvar, ali ne zna niko kako je meni u dubini duše. I kako je to. Borim se, mučim se. Ni od čega pravim nešto. I tako ceo život. Pa šta ćeš, moraš da se boriš. Ceo život je borba. Kevra, je li moguće? A Kevin Čal ne bi gori deo tela.